Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Milan St. Protić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada, naš ambasador, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro večer svima, kako ste, stradite se dobro. Čekaj da krenemo. Da, Novak Đoković je osvojio još jedan Australian Open. Dajte veliki aplauz za Noleta. Zvezda i Partizan u košarci su ostvarili pobede u Euro takmičenjima. I u međusobnom duelu Zvezda je ostvarila pobedu nad Partizanom. Šta ti učeš, Kjeveti? Je li opet bilo namješteno? Šta? Nije. Ne, pitan Čelo, ne pitan vas. Vidim viče u, ja kao ne znam šta je sad, je li Vučić pobedio umjesto Zvezde? Šta? Gore smo sad pričali, ima jedan grobar gore, kaže da je namješten. Moj stav je bio da smo slepo namestili i to je to. Realno, realno. Okay. Enki Bilala tvrdi, Novakova jedina mana je što je Srbin. Da je Hrvat, više bi ga cenili. Da, ali bi onda bio Hrvat. Hrvatski političar Miroslav Škoro hoće da sve svoje glasače okupi pod jednim kišobranom. Čeda Jovanović to može bukvalno da uradi. Ponovit ću, čovjek dođe sa ženom na glasanje i na to mjesto ima jedan glas. Ok? Ili žena nije glasala za njega ili on nije glasao sam za sebe. Znači žena. Kako vam sviđa ove koalicije? Sad se udruži po njih 20. Svi su u nadi nekoj da će dohvatiti ovih 3%. Ja sam razmišljao da se kandidujem ja. Ne, ozbiljno. Šta je 3%? Nemojte me zezati, molim vas. To mogu bukvalno u pola noći da skupim. Ne, 6, zamislite 6 da osvojim. Pa to bi bio pakao za njih. A, Bane, uđemo ti ja u parlament. I ja svaki put kad hoću da govorim, prvo uđeš ti i doneseš mi mikrofon. Sada, Bane, sada, Bane, unosi mikrofon. To bi bio hit. Ako spuste na jedan, kandidovat ćemo Kiki i Rikija. Može? Uhapšeni vlasnici doma za stare zbog požara u kom je stradalo 6 štićenika. Vidiš, Čelo, koliko je opasno kad se lože babeva. Indijski građevinci koji rade u Srbiji hoće plate pa da idu kući. Momci, ovo je Srbija. Ili plate, ili kući. Birajte. Znači, nema. Ne može jedno i drugo. Video sam veliki naslov Aleksandar Vučić na TV Prva. Možda sam ja otišao, ali od komedije ne odustaju. To je dobro. To je dobro. Velika vest u svjetskim medijima, Koza Nostra dobijala subvencije od Evropske unije. Što bi rekao Marijan Rističević, i ja bih subvencionisao kozu, ako znaš na što misli. Marijan je samo pitao, šta je subvencija? Oni su mu rekli, to je kad daješ. Veliko pitanje u novinama, koliko je pirinač zapravo zdrav? Ne znam, ali evo Kinezi masovno umiru. Sad znam. Kad su već kod toga, 3 sastojka su sasvim dovoljna za doručak, kažu lekari. Ako živite u Srbiji, to su hleb, pašteta i nož. Sve će biti okej.
Moj drug Aleksa kaže dovoljno su dva jer možeš leba da umačeš u paštetu, ne treba ti nož. Što je istina, realno. Realno. Meteorolog na Pinku izjavio sigurno će da padne, ali možda ne ove zime. Eto, ljudi ga pitali za snegom, priča o Vučiću. Mi gledamo zanimljive činjenice. Što se Gorana Vesića tiče, gradonačelnik Branko Pešić je isti Pešić koji je projektovao Beograđanku i isti Branko po kome nazivamo Brankov most. Nikada niko nije rekao uš što bi glasao za ovog čedu, samo kad bi ubacio neko zvono u ime stranke. Radikali posjeduju roze gaće jer su Šešeljeve bele povukle boju od previše sedenja na Pinku. Postoje šanse da će februar imati 35 dana jer se raširio od toplote. Čak i slepi kameleon menja boju kako bi se uklopio u okruženje. Ne pogodi boju, ali menja. Jedna tužna vest, preminuo gitarista benda Gang of Four. I sad su Gang of Three. Ne znam kad bi Čela, da, ti kad bi, ne daj Bože, preminuo, to ne bi uticalo na ime benda uopšte. Jer se mudro zove benda Ane Štajduhere, tako? Koliko vas? Nije na zvuk. A? Nije na zvuk. Svi tabloidi u svetu pišu kako se pojavila dvojnica Meghan Markle. Kraljica Elizabeta nije sigurna jer njoj su svi crnci isti. Pevača Džanija supruga istetovirala na podlaktici. Bolje Džani na podlaktici nego podlaktica na Džani. Muči me ovo, da. Vaše lica mi govore da podlaktica na Džani nije tako loša ideja. Tako su me pogledali, znaš, ovako su bili pogledi. Danijela Vranić kaže da je unuka Baba Vange. Znači, za koju godinu možemo da je zovemo Baba Tanga. Nada Obrić bliska sa našim ambasadorom u Beču. Realno, sve pevačice su bliske s Draganom Mirkovićem. Evo jedna za braće par demonja. Kažu, nedostatak kafe u kući je uzrok za razvod braka. Ja ne znam da li je to istina, a? Naročito ako vas partner vara i nemate seksa. Taj deo nije za vas. Ne, taj deo nije za vas. Kao, što ste se razveli? Ba, brate, nikad kafe u kući. Nisam mogao to da trpim, znaš. Avion otkazao motor u vazduhu. Dobro je da nije na pisti, ne bi mogao da poleti. Velika dilema, da li je bolje tuširati se ujutru ili uveče. Što kaže Bane, nije bolje. Pametan čovjek uvijek ima šta bolje da radi nego da se tušira, tako? Normalno. Glumac Kirk Douglas preminuo je u svojoj 103. godini. Osta Michael Siroče. Velika stvar, 103 godine, 104, koliko, a? Je li ima iko ovde da se ne sjeća Kirk Douglas? Čak i vi i ja, jel da? Ja otkad znam za sebe, znam za Kirk Douglas. Mislio sam da ću umreti pre njega. Ne, dva puta za malo. Ali sad je izgubio, sad je gotovo. Ja sad mogu se opustim. Mada, ovaj Michael, šta mislite, on će 110 da okine, garantujem. Je, znate da je Kirk Douglas imao zlatnu nozdravu od šmrkanja kokaina? Da, ali sreće prestao u 65. i onda je sve bilo okej. Ne možete, ako ste... Mnogo je teško umreti ako ste mnogo bogati, morate da znate to. Majke mi. Ne znam da ste primetili, bogati ljudi kasno umiru. Sve im je dostupno. Čista droga, dobri lekari. Tako je. Pa, kad tad mora se umre, ali 103 godine, razumete? Ja bi sad potpisao 85. 103 da ne priču. Evo, Bane bi potpisao 52, sad odmah. To je... Veliki naslov, Gagi Đogani pričao sa Markom Miljkovićem. On reč, Marko reč, i tu je već ponestalo reči.
Ana Bekuta je objasnila zašto nema luster u kući. Kad ti je mrka, dečko, muka ti od stvari koje visi. Vreme za vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 7. februar 2030. godinu. Hologramski nastavnici iz svih osnovnih škola u Srbiji stupili su u štrajk i zahtevaju povećanje plata. Hologram ministra prosvete je povodom toga izjavio da će problem biti rešen, najverovatnije restartovanjem servera. Ministarka Zorana Mihajlović našla se na meti kritika, jer se u javnosti pojavila sa preskupom maskom protiv zagađenja, sa Swarovski kristalima. Ministar unutrašnjih poslova objavio je da je policija sve bliže saznanju na kojoj lokaciji se izvestan broj ljudi krišom okuplja oko jednog televizora i gleda N1. Najbolji kineski lingvisti i enigmate udruženim snagama napokon su uspeli da dešifruju šta je Aleksandar Vučić na navodnom kineskom jeziku izgovorio 2019. godine. Tvrde da je naručio porciju piletine u Sečuan sosu, kiselu ljutu supu sa nudlama, dve prolećne rolnice i iz nekog razloga izjavio da je plavi moćni rendžer gej. Nakon 12 godina strogog zatočeništva, Dekiju Panteliću dozvoljene porodične posete u studiju emisije 150 minuta. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Jedna stvarno dobra vest. Vlast u Beogradu počinje da pravi groblje kućnih ljubimaca. To je stvarno. Nadam se da će imati aleju zaslužnih ljubimaca za Vesića. Konačno je dunuo vetar u Beogradu da rastera ovo zagađenje. Jel da? Od jakog vetra otpadaju fasade u Beogradu. Najviše je zabrinuta Zorana Mihajlović. Veliki naslov. Vučić zapratio na Instagramu sve vinarije u Srbiji, a uskoro i menja svoju profilnu sliku. Još jedan veliki naslov. Srbija, vodeća zemlja regiona po smanjenju stope kriminala. Svaka čast kako je vlast to preuzela na sebe. Nebojša Stefanović kaže, bojkot je izmišljena priča. Ne, ne, Nebojša, izmišljena priča je, moj tete nema ništa sa gimom. Znate da je Goran Vesić izjavio da će u Beogradu zasaditi milion stabala? Da. Tako, radovi su već počeli. Na današnji dan nam Goran Vesić duguje 8203 stabla. Čisto da se zna. Dragan Marković... Dragan Marković Palma već mesecima džogira po zemljanom putu. Još par meseci i moći će da ga asfaltiraju. I veoma važna stvar da ne zaboravim, ja sam rešio da od ove nedelje imam malo mekši odnos sa vlastima u Srbiji i da vam prenosim njihove poruke, da ipak ne bude da sam samo protiv. Tako da, ministar odbrane Aleksandar Vulin ima važnu poruku za građane Srbije. Sere vam se usta. Ok. Pa nisam ja ništa, brate. Hoćete, čujete još jednom? Ali molim vas da se koncentrišete, ova poruka je specijalno za sve vas, građane Srbije. Sere vam se usta. Odlučeno je, Srpska lista će biti u vladi Kosova, ali neće učestvovati u donošenju odluka. Suštinski bit će SPS. Kako vam se dopao Vulin, a? Ja vam kažem, oni hoće da preotmu ovu emisiju, ja sam primetio to.
Oni hoće da moji scenaristi ostanu bez hleba, razumete? A, nema šansi. Uvek ima šansa, da vam kažem. Prava sreća da Bane nije scenarista. A da. Šta god, kako god, jedan čovek potpuno je zapostavio svoj život i posvetio se nama i našem boljem sutra. Sve što imamo, dugujemo njemu. Sve što nemamo, dugujemo njemu. Uskoro ćemo zaboraviti i svoje roditelje i biti ubeđeni da i svoj život dugujemo njemu. Žurnal. Predsednik Vučić je na Instagramu zapratio sve domaće vinarije, jer u vinu je istina, a niko ne sipa istinu kao naš predsednik. Predsednik Aleksandar Vučić je u sredu odgovarao na sva pitanja koja su stigla na zvanični Facebook nalog Budućnost Srbije. Lol, dragi predsedniče, lajkovat ćemo svaki odgovor, a nadamo se da ćeš poukovati ministra Trivana, jer samo ti možeš da ga pokreneš. Predsednik Vučić je izjavio, Berlin će preko Brisela voditi glavnu reč o Kosovu, a ti ćeš preko Pinka i dalje voditi glavnu reč o Srbiji, dragi predsedniče. I vreme je za biser nedelje. Ovo je definitivno postala rubrika koja se sama piše, sama se pravi. Krenut ćemo od mesta broj 3, jedno klasično srpsko novinarsko preterivanje, blago nepismeno naravno, u pitanju je alo. Skunjeni Roger moraće da se pravda ženi. Ovo je hit. Reakcija Mirke dok Nole dere Federera ko Musa Jarca obišla ceo svet. Znači, sada ne ulazimo u stil koliko, je, koliko nije u redu reći ovako nešto, napisati jeli, u novinama, ali ako već želite to da pišete, ako već želite da izbegnete da napišete kao i hoćete da napišete ko, onda treba da znate da apostrof ide između k i o. Zato što zamenjuje slovo a, koje je inače tu. Jer kad ga napišete ovako, faktički ne znači ništa. Samo ste nepismeni. Što smo svi znali, ali eto, mali savjet. I mislim, stvarno, da li stvarno iko misli da je Federer išao kući i pravdao se Mirki što ga je Novak odrao kao Musa Jarca? Znači, mislim, ono, ja stvarno mnogo volim Novaka, ponosan sam na njegove uspehe, bila je dobra pobjeda. Nema potrebe, pravimo budale od sebe, pišemo ovakve gluposti. Ok, ja bar da ga mislim. Ili, bar nek bude pismeno ako ćete da lupetate. Idemo na mesto broj 2. Sa Jasminom Milošević, direktorkom Agencije za bezbednost saobraćaja, detaljno analiziramo sve te rezultate. Sad, rekli ste da je istorijski minimum postignut prošle godine i kada govorimo o broju poginulih i povređenih u saobraćaju. Dobar dan. Dobar dan, najpre dobar dan vama i vašim svim gledocima i kolegama u studiju. Ja želim da kažem da 2019. godina je godina u kojoj beležimo istorijski minimum od vremena, znači od kraja 90-ih kada se kod nas vodi statistika o saobraćajnim nezgodama. Imamo najmanji broj od tada broj i saobraćajnih nezgoda, najmanje poginulih i najmanje povređenih lica. Ne zaboravite samo da mi iz godine u godinu, posebno od 2014. i 15. godine, beležimo da više desetina miliona vozila imamo više u samom saobraćajnom toku i da samim tim naš uspeh, mogu da kažem, slobodno gledamo veći. Mi nismo sami ovom poslu, mi zajedno radimo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Vrata se pitate u čemu je problem, a? Da li iko od vas shvati u čemu je problem? Ne. Više desetina miliona vozila imamo. Šta je više desetina miliona? Minimum 20, je li tako? Da li mislite da zemlja koja ima 6 miliona stanovnika može da ima 20 miliona automobila više? Ima li iko od vas 5 automobila ili 3 ili 2? A? Znači, svaka, da vam kažem nešto, svaka vlast laže, to je normalno. Okej? Okay? Ej, ovi nas pravi budalama, ozbiljno nas pravi budalama. Pritom imaju taj neki statistički podatak koji je istinit. Zaista je manje mrtvih i manje saobraćajnih nesreća. Ja ne vidim uopšte razlog da nas ovako lažu kako nas lažu. Više desetina, i naravno novinari koji... Okej? Okay? Razmišljajte i vi malo, evo kako ste progutali ovu izjavu, niste stigli da primetite o čemu se radi. Više desetina miliona vozila imamo. Pčela vozi isti auto 10 godina. Euro 2. A? Pčela vozi Warburga, ono ulje i benzin, pa ga mučka, znaš, pre nego što krene. To je. Ali dobro, ako smo već dotakli laž kao takvu i način laganja, zna se ko je šampion
nelogičnih, nenormalnih i bezobraznih laži. Mesto broj 1. Meni je skoro dolazio čovek koji je vodio radove na Beograđanki, pošto je Branko, dok je bio gradonačelnik, projektovao Beograđanku. I onda je Branko, da bi se radilo kako treba, on je malo, pa izađe iz Skupštine grada da proveri kako se radi. A taj šef, pošto naravno nije stopimo radnike, onda on postavljao ljude, jedan je bio tamo preko puta Skupštine grada kod Da nije Branko izašao. A jedan drugi je bio tamo kod sada gde je ona bivša narodna skupština i onda su imali zastavice. I kad Branko krene, oni dižu zastavice kako oni vide da se Branko približava, oni kreću da pale sve mašine koje imaju na Beograđanki kako bi Branko kad dođe, kako bi vidio da sve radimo. Zamisli sada da gradonačelnik Beograda recimo projektuje zgradu koju radi država. To je bio sukob interesa, pa to je bilo pa strašno. Naravno. Pa ne bi se skidao sa nijedan od ove Olje Bećković. Pa su zvali to Crna Udovica su zvali. Ali su je Crna Udovica, tako je. Zato što već stiče onako neki utisak da, ali nema veze. Dakle, šta je ovde problem? Jel treba da ulazimo u to? Vama je bar jasno. Tako, nije gradonačelnik Beograda Branko Pešić projektovao Beograđanku. Projektovao je arhitekta koji se takođe zvao Branko Pešić. Sada okej je da neko to ne zna. Mislim, ajde da kažemo, nije baš tako opšte poznata činjenica. Međutim, ovaj čovek, laže, tu laže napravio nesvesno. Ali on ima čitav, to je čitava priča, smišljena. Njemu neko rekao kako je Branko izlazio, oj stražare, dižu zastavice, šta bi bilo danas da, pa bilo bi isto što i tada, nemoguće, majstore. Znači, nije se desilo. Nema razloga, opet vam kažem, da nas lažete na ovaj jedan jeftin način, pravite budale od nas, još kao na sve to kao, šta bi ona Olja Bećković i la la i la la. Dakle, ja stvarno, čitao sam i nešto što je pisao ovaj čovjek na Facebooku i tamo laže. Nije mu ovo laž za stabla. Možda ne treba da idete na televiziju 5 puta nedeljno. Čak i ja kad bih išao 5 puta nedeljno imao bih problem šta da kažem, ali svakako ne bih lagao. Nemojte da nas lažete, ko Boga vas molim. I veliko je pitanje, šta radi gradonačelnik Beograda? Zašto ne smeni ovog čoveka koji svojim lažima narušava ugled Skupštine grada? Igra se sa ugledom jednog grada kao što je Beograd, koji vekovima postoji i nikada nije bio na kolenima kao što je danas. Pa ja mislim da su Nemci i Turci bili bolji prema Beogradu nego što je Goran Vesić. Brukate na sve i lažete na svaki dan, to mora da prestane. Molim vas, prestanite. Večeras je jedan divno gost za 3 sekunde. Milan se Dobrotić ovde. Večeras takođe imam fenomenalnog gosta. On spada među te goste koje držim na posebnoj polici. Kada sam počeo svoju karijeru, rešio sam da ću dovoditi u ovu emisiju pametne ljude kad god mi se bude ukazala prilika. I on je jedan baš od takvih. Sa nama večeras Milan Sataprotić. Milane, dobroveče. Ja samo da Bane završi svoj deo. Znate da imam Bane, to je to. Naravno. Dobili smo neke poreske olakšice jer smo njega zaposlili, tako da nam je to. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli. Uvek počinjemo razgovor koji je povod da nam neko dođe u goste. Svakako ste vrhunski intelektualac i neko ko je proveo toliko vremena kao svedok najvažnijih događaja u modernoj srpskoj istoriji, a plus ste završili istoriju, da svakako sa vama, i prava ako se ne varam, sa vama o svemu može da se priča, tako da verovatno bismo večeras mogli da razgovaramo o nadolazećim izborima, o stanju u medijima, stanju u regionu i o nadolazećim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, što bi moglo biti interesantno ne samo za nas, nego za ceo svet. Kako ste pre svega to hoće uzmeti? Koliko se može. U ovim godinama dobro je da sam došao na svojim nogama. Da, moram da posvedočim da je došao na svojim nogama. Zdravlje služi, sve je okej. Za sad, da se ne žali. Nema nikakvih pritužbi. Dobro je. Živite samo da ne bude gore. Malo sam tamo, malo sam ovde. To, da, zato što sam vas ja dugo jurio, da tako kažem, ali znam da ste često u inostranstvu. Deo porodice me u inostranstvu, a ja sam vezan za Beograd i onda ne mogu dugo da izdržim, a da se ne vratim. Tako sam malo tamo, malo ovamo. Je li teška ta bolest koju vi imate prema Beogradu?
Pa to je već dijagnoza. Moj odnos prema Beogradu je dijagnoza. Sad kad imam već skoro 63 godine i za ovaj grad sam vezan na 1001 način, i porodično, i lično, i emocionalno, i racionalno, i kako god okrenete, moja sudbina je Beograd. Znam da kada su se desile one velike promene, vi ste bili faktički prvi funkcioner DOS-a, bili ste predsednik Skupštine grada Beograda, što je nekako bilo za očekivati i to se i pričalo pre tih događaja, ali ste veoma kratko ostali na toj funkciji. Podneli ste ostavku i negde sam pronašao podatak da vas to najviše muči od svega u vašoj političkoj karijeri. U moju odbranu bio sam na čelu Beogradu od dva milenijuma. Do duše svega 6 meseci, ali od dva milenijuma. Da, to je moja nezalečena rana. Šta je bio glavni razlog? Možda je prošlo dovoljno vremena da mogu da vas pitam to. Više puta sam pokušao to da objasnim i da napišem i svaki put sam se saplitao jer je suviše emocionalno, ali ukratko ja nisam ni imao nikakva izvršna ovlašćenja. Nalazio sam se na čelu Skupštine grada, nisam dakle bio gradonačelnik Beograda. Ono što je počelo da se radi u Beogradu, meni se nije dopadalo, sve smo više imali razlike u pogledima i da ne bih saučestvovao u onome što nisam mislio da je dobro za Beograd, jedino što sam mogao je da podnesem ostavku. Da li danas mislite da je to bilo jedino rješenje ili ste nekada možda razrađivali drugi scenarijo? Slušajte, bolje je da vam zameraju što ste dali ostavku nego da vam zameraju što niste dali ostavku. Da, to svakako. To svakako. Ja sam valjda jedini čovek kome zameraju što je dao ostavku. Ali mislim da je razlog zašto vam zameraju tu ostavku taj što su ljudi stvarno voleli. Vole vas, ja mislim, i danas, Beograđani pogotovo. Nekako je to bio trenutak u kome stvarno jedan od nas ulazi sada u grad i okej, mislim da narod nije dobro znao kako je organizovana Skupština grada. Ali niko nije prorok u svome selu. Da, pa dobro. A meni se 5. oktobar dogodio doslovno u dvorištu. Skupština grada, stari dvor je na 100 metara od moje kuće. Dakle, bio sam suviše kod sebe za ulogu koja mi je bila namenjena. Bila mi je namenjena uloga dekora. Baš to, Beograđani su me voleli, verovali su meni i onda iza mojih leđa moglo mnogo što da se uradi, zašto su mislili i jedni i drugi, dakle dve dominantne stranke posle 5. oktobra da je najizgodniji. Ja u tom trenutku nisam imao nikakvu, a nisam imao ni ranije ni kasnije nikakvu političku snagu. Da kršim propise koji su postojali nisam mogao. I jedino što mi je ostalo, da ne saučestvujem, ponavljam još jedan put, u, ne znam, prodaj Luke Beograd, u promeni detaljnog urbanističkog plana i da ne nabrajam šta su tad sve bile teme Beograda, jedino sam mogao da odem. Jedna zamisao koja me tako kopka s vremena na vreme. Mislim da ljudi kao što ste vi su možda danas dobar primer i jednima i drugima, i ovima koji su na vlasti i ovima koji su opozicija. I u tom svetlu mi je interesantno ovo što sada pričate, jer to znači da bi danas neki čovek koji na nekoj funkciji mogao podnese ostavku i da kaže ja ne želim da budem deo ovoga, ne sviđa mi se. Ne znam da li je to još neko uradio, ali dobro bi bilo. Među političarima ne sećam baš. Jer to je dokaz integriteta. Nisam ja to radio što sam radio do 5. oktobra da bi bio na čelu Beograda po svaku cenu. Naprotiv. I to sam prihvatio preko volje. Te noći 5. oktobra sam izabran zato što je neko morao da uzme neku odgovornost u tom trenutku. Jedino mesto koje je moglo da bude izabrano i zašto smo imali dovoljno legitimiteta je bila Skupština grada. Ona je održana pre isteka ponoći, dakle izabran sam baš na dan 5. oktobra, u pokušaju da moj grad vratim na one visine na kojima je nekad bio, bar bio u moje vreme, da neke ljude, neke ideje, neki duh beogradski vratim, onaj najlepši iz 80-ih u koji sam ja ostao zaljubljen i koji je neraskidivi deo mog postojanja, mnogih od tih ljudi više nema, i da u tom pravcu gradimo Beograd. I da budemo pošteni prema građanima Beograda, onako kao što smo pošteni prema sebi, jer to je naš grad i mi smo njegovi građani, isto kao i svako drugi. Da li se sad nalazimo na mestu koje nosi neku odgovornost
ili smo obični građani kao što smo bili celog života sve jedno? Pa nije čudo što ste tako kratko ostali. Tu smo. Ako vam je takav stav? Kako vam se danas čini situacija u Beogradu? Ja sam u Beogradu napravio svoj mikrokosmos. Ovo, nažalost, više nije moj grad. Kažu da nam je oteta Srbija. Otet nam je i Beograd. Mi koji taj grad istinski volimo i razumemo i znamo nešto o njemu, možemo samo s prezirom da gledamo na ovo što se danas Beogradu radi. Ali dugo se njemu ružne stvari rade i on uspeva to da istrpi. Ima brazgotine na svom licu na svakom koraku. Ko ume da gleda Beograd, on je lep grad. On je samo neodoljiv. Da. Zašto tako? Prešarmantan, rekao je. To kad kažu za muškarca, ružan, ali nekako je šarmantan. Uvek je lako uraditi loše. Teško je uraditi nešto dobro. A da bi se uradilo nešto dobro za Srbiju ili za Beograd, a to su dve strane, naravno, iste medalje, čovek mora ne samo da bude odan svoje zemlje i svome gradu, nego nešto o toj zemlji i tom gradu da zna. A onda, naravno, trebalo bi da se dobra namera podrazumeva. Kad se neznanje i zlonamernost podudare, onda imate katastrofu, a čini mi se da mi po ko zna koji put sad tome svedoče. Apsolutno, da. To je moj utisak. Nekako mi je... Ne znam kako vam se danas čini opozicija, imali smisla uopšte pričati o njima. Deluju nejako u ovom momentu, ali negde ta ljubav je iščezla iz ljudi, ta iskrena ljubav prema svom gradu, prema otadžbini, da kažem, ne prema državi, prema vladi, nego prema Srbiji i onome što ona predstavlja. I ako nešto je ispoljavate mnogo, odmah ste kao desničar, tu ne odgovarate nikome iz ovog korpusa liberalnog, da tako kažem, a svakako desničari znaju ko je desničar. Pošten čovek mora uvek da bude opozicionar. Onaj koji je uz vlast... po definiciji je sumnjiv. Da je uz vlast zato što ima neke vajde od toga. Dakle, čovek mora da bude protiv vlasti zato što svaka vlast pada u iskušenje da bude zloupotrebljena. Ovo je rečenica Monteskijeva iz 1748. i od tada do danas se ništa nije promenio. Zato svaki put moramo da držimo širom otvorene oči na ono što radi svaka vlast. I najbolja vlast pada u to iskušenje. To ne znači da će sigurno zloupotrebiti vlast, ali je u iskušenju da to učini. I svako ko drži do sebe mora da bude na strani opozicije, ma kakva je ta opozicija. Jer čim stane na stranu vlasti ili se ponaša kao da je neutralan, on u stvari pomaže vlastima da padnu u to iskušenje koje je pogubno po interese i države i naroda. Šta mislite da je glavni razlog koji sprečava nas kao narod da razumemo jednom za svakda to o čemu pričate, to je da prihvatimo, ne da razumemo, nego da prihvatimo to kao sopstvenu vrednost i da živimo tako kada je politički život u pitanju? Teško pitanje, Ivane, ali da odgovorim jednostavno, diskontinuitet. Suviše je bilo u našoj modernoj istoriji diskontinuiteta da bismo mogli da budemo dovoljno mudri i dovoljno utemeljeni, dovoljno svesni kojim putem treba da idemo. I gotovo da svaka generacija kod nas otkriva ovaj svet iz početka, rušeći ono što je gradila prethodna, a ona prethodna rušeći ono što je gradila ona pre nje, i onda svaki put se saplićemo isti kamen. I nikako da se saglasimo s time da u ovoj zemlji svi živimo zajedno, da pripadamo jednom korpusu, jednoj porodici, jednom plemenu, i da to što će neko dobro proći, ništa mu dobro neće doneti. Jer će njegova deca, njegovi rođaci, njegovi prijatelji živeti u istom tom blatu u kome žive i svi ostali. To što se neko ovde preko noći obogatio i misli da može da zaštiti sebe i svoje najbliže, a da svi drugi ostanu u najgorem stanju, je velika, velika zabluda. Napretka ima samo ako je napredak za sve. To jeste, meni je recimo ovo zagađenje fenomenalan primer svega toga, gde se država ponaša kao da oni dišu neki drugi, kvalitetniji vazduh, kao da imaju neke zone u kojima se kreću gde nema zagađenja, kao da njihova deca neće imati probleme sa disajnim putevima i šta ti ja znam. Potpuno jedno ludilo koje je teško objasniti, ne znam odakle ono dolazi. Kad čovek zasedne na vlast, on se potpuno pokupi.
izgubi i najelementarnije kriterijume koje možda dotad imao. Imao naša stara izreka koja kaže daj čoveku vlast pa ćeš da vidiš kakav je. E to sad vidite u ogledalu. Dakle, oni misle da njih ni zagađenje, ni koronavirus, da ništa im ne može, da će oni večno ostati na vlasti, da je najbolje da opozicije nema uopšte i da oni vladaju slobodno, jer oni su svu mudrost ovog sveta popili, ne čitajući ni jednu knjigu, i donose ovom narodu dobrobit onako kako je oni vide, a kako je njemu i da li to Srbiju čini onakvom kako ona zaslužuje, da bude njih ne interes. Moje pitanje... Moje pitanje njima je vrlo jednostavno, bazično, prosto. Je li ovo Srbija koju vi želite i u kojoj želite da vi živite i vaša deca? Ova Srbija, farme, zadruge, prostakluka, nasilja, ispiranja mozga, zabranjivanja slobodne reči. Pa vi ste, Ivane, morali s jedne televizije da odete zato što vam nisu dali da kažete ono što mislite. Dobro, da. Dakle, stvar je sasvim pala na dno. Na najprostije se činioce razvilo. Nije to pitanje da li smo mi za jednu stranku, za drugu stranku, za jednu politiku ili za drugu. Nego neko sistematski hoće da nam oduzme pravo da mislimo svojom glavom, pa makar to bilo i naopako. Imamo mi pravo da mislimo i naopako, naravno, ako time nikog drugog ne uznemirava. Tako je. Kao što oni nemaju pravo da naturaju svoje drugome i da mu ne dozvoljavaju da on čuje i nešto drugačije mišljenje, različito i da sam odluči na koju će stranu. Kad ste već to pomenuli, ja sam večeras izdvojio dva inserta koja su za mene bitna kad ste vi u pitanju, pa mi se čini da je idealan trenutak za taj prvi. Ove godine će biti, ako se ne varam, čak i 30 godina vašeg javnog života, to jest učešća u javnom životu, što dugujemo Olji Bećković, ako se takođe ne varam. Tačno. Ona strašno vas je otkrila. 30 godina strašno zvuči. Da, imam jedno gostovanje iz Utiska nedelje, ovo je 97. Ja mislim, pa da pogledamo to. Ja sam jedan put rekao, kad bi se samo za jedan izborni ciklus promenile uloge, pa da opozicija ima na raspolaganju one instrumente uticaja na javno mnjenje koje imaju oni, a da oni budu u ulozi u kojoj je opozicija, sad mislim ne samo na Zajedno, nego i na druge opozicione stranke, oni cenzus nigde ne bi prešli. Prema tome, svi rezultati opozicija, pre svega koalicije Zajedno, sa svim manama koje ta koalicija nosi, dokazuju da je srpsko biračko telo sazrelo i da pod određenim uslovima do kraja godine bi mogla da se očekuje promena ne vlasti. Tu se ja ne slažem s gospodinom Tijanićem. Nije u Srbiji problem promena vlasti. U Srbiji je problem promena sistema vlasti. Nije bitno da li će Miloševića naslediti neko drugi, nego je bitno da niko više nikada u ovoj zemlji nema takvu vlast i takvu neodgovornost kakvu ima on. To je suština stvari. Da nijedna stranka nikada nema tako ogromnu vlast kakvu imaju SPS i JUL. A da vi uopšte ne znate odakle ona dolazi. Da nikakve odgovornosti nema. 20... Ali se ovaj je rastorokao. Ne, ali znate šta mi je zanimljivo? 23 godine kasnije... Neko bi mogao, kad bi bio u situaciji uopšte da gostuje na nekoj televiziji, da ponovi sve ovo što ste vi rekli i da to bude potpuno aktuelno danas. Pa eto, vidite, da li se ja nisam promenio i nisam evoluirao ili nije ova javnost u Srbiji, to sad kako ko gleda. Ali vraćamo se stalno na isto i vrtimo se u začaranom krugu borbe za slobodu misli. Ja inače stalno pokušavam ljudima da objasnim koji su protiv vlasti, jer ovi koji su za vlast, baš mi teško ide komunikacija sa njima, trudim se, ali... Neću da kažem sad da me baš uvijek razumeju. Međutim, ovi koji su protiv vlasti, pokušavam stalno da im objasnim da je nemoguće da se nama ovako zlo desilo, a da niko od nas nije odgovoran, makar malo. Nemoguće je da novinari nisu bar malo krivi za situaciju u medijima. Da li ne brigom o drugim novinarima ili neka priča mala, pa dok mečka ne dođe na moja vrata, ja neću ništa da kažem i tako dalje, tako dalje. Ali prosto i mi smo nekako krivi za to što nam se desilo. I ako imamo ovakve videe koji nam pokazuju da smo pre 23 godine imali potpuno iste probleme koje imamo danas, mora da nešto nije s nama u redu. U našu odbranu mi smo ipak srušili Miloševića i dogodilo se to što smo priželjkivali i vi i ja i toliki građani Srbije bez ičije pomoći. I mi koji smo bili tu istaknuti smo u stvari samo
stajali na čelu jednog ogromnog narodnog pokreta koji je srušio jednog čoveka koji je svu vlast držao u svojim rukama, potpuno slobodno, izlazeći na ulice, mirno, demokratski, sa malim dodatnim ubeđivanjima, jer bez toga, nažalost, nije moglo. I svi smo verovali, i vi, i ja, i gledaoci, da smo time osnovno pitanje rešili. Izgledalo je 10 godina da se u Srbiju dolazi i odlazi s vlasti slobodnim i demokratskim izborima. Niko nikakvih pritužbi nije imao. Sećam se da je jedan put čak i Tomislav Nikolić Borisu priznao pobedu pre nego što su objavljeni zvanični rezultati, a razlika je bila za 100.000 glasova. Dakle, donekle smo stigli. I mediji možda nisu bili najslobodniji na zemaljskoj kugli, ali u odnosu na današnje ili Miloševićevo vreme bilo je drugačije, pa je bilo nekih momaka koji su se ismevali na naš račun u onom Nikad izvini ili u drugim sličnim emisijama, u Indeksovom radiopozorištu. Ja sam smatrao, iako sam bio njihov omiljeni lik, s pravom, da je to domet demokratije. I dakle sam pristao da učestvujem u javnom životu, svako ima prava da se šali na moj račun ili da me kritikuje ili da me napada kao i svakog drugog. I što više toga ima, ova će zemlja biti demokratski. Ako se meni to ne dopada, mi niko mi ne brani da kao i onomad podnesem ostavku, povučem se i kažem meni ovo više ne odgovara. Sećam se da pred same izbore 24. septembra 2000. godine stavili su nekoliko bilborda sa mojim likom po Beogradu i udidili me onako s kravatom i dodesili. I onda sam ja vozio, tad sam još dobro video i vozio po Beogradu i razmišljao da sam ja klinac. Šta bi ja ovom, da ne kažem šta na bilbordu, napisao kao grafit? I razne su mi ideje padale na pamet. I na kraju kažem, jebo te pradeda. Da je neko to napisao, da li biste se samo nasmejali ili... Apsolutno, ne tražio bih ga da vidim ko je taj duhovi dečko koji je takvu foru smislio. Da, traže oni i danas ko je. Jel traže? Ali iz drugih pobuda. Ono što meni interesantno je da... To ponašanje vlasti, naravno, pre svega prema komediji i prema humoru, vrlo indikativno da je Donald Trump u Americi uradio istu stvar, čim je postao predsednik, odmah je raspalio po Saturday Night Live-u i po drugim nekim autorima koji, mislim, niko nije na njegovoj strani od ljudi koji se bave show biznisom, to je očigledno. Ne znam, čini mi se da je trend u Evropi i u svetu, da su trend takvi režimi koji više nemaju razumevanja ni za šta osim za svoj stav, svoju politiku i vraća se to neko idolopoklonstvo koje nikako nije dobro. Neće više pametan svet da se bavi politikom. Nekada je to bilo prestižno, nekada se smatralo da je to kruna karijere da služite svoje državi i da sve što imate i što ste naučili stavite njoj na raspolaganje. Dugo je trajalo to vreme. A onda kako su zavladali ovi petparački mediji, tako su politikom sve više počeli da se bave oni što su naši stari zvali baš i bozlukom. I takvi su uglavnom došli na vlast. Kad pogledate, nije čak Amerika jedina, možda je ona najeklatantniji primer, ali u odnosu na to kakve je vođe imala Francuska da spadne na ova poslednja tri predsednika. Dobro, i Orban u Mađarskoj. Orban u Mađarskoj, Boris Johnson u Engleskoj. Dakle, ima je Putin u Rusiji. Nema čoveka koji vam danas u svetu imponuje. Trump je zaista karikatura. I karikatura Amerike. I oni stari američki predsednici i državnici se sigurno u grobu prevraću kad vide kojih je danas nasledio. Ali onda, s druge strane, iskreno govoreći, izbor Obamin za predsjednika koji nas je sve iznenadio, ja sam prvi bio skeptičan prema njemu na početku, pokazalo je da tu i tamo još može da se pojavi i pametan, i pošten, i odmeren čovek protiv koga su mnogi bili ili imali prema njemu rezerve. Ispostavilo se da će njegove dve administracije biti od najuspešnijih posle Drugog svetskog rata. Tako da nadajmo se da će i posle Trumpa, ako ne bude baš sve upropastio, doći neko, ja ga ne vidim, ali nadam se da će da se pojavi neko kao što se pojavio Obama, ni otkuda, jel tako, niko na njega nije računao, a da će da nas sve impresionira. To nije lako,
takvih ljudi u svetu ima vrlo malo, a da se bave politikom, ali... A zbog čega ljudi beže od politike? Kažem vam zašto, zato što je to postala bruka i sramota. Zato što treba da uđete u to blato gde se ne vode više razgovori o ozbiljnim temama, nego ko je šta je, vadi se prlja veš, Amerikanci u tome prednjače. I onda su na kraju izabrali Trumpa zato što nisu hteli Hillary i to je bilo glasanje iz inata, iz Vidite protesta. Vidite li tu paralelu između onoga što se u Srbiji desilo 2012. i toga što se desilo u Americi, s obzirom da su i ovde ljudi besni na jedan režim iz nekog revolta izabrali drugu opciju gde možda danas, eto, sad ovo ću ja da kažem, ne tražem vama, ali meni se isto tako čini danas kad vidim Borisa, kada negde gostuje na televiziji, stvarno se zapitam šta se s nama tačno desilo da nam takav tip nije valjao, da smo ga toliko mrzili i proglašavali za lopovi, šta znam. Kao i Obamu danas kada gledam njegove intervjue u odnosu na Trumpa, isto to pomislim, samo za Amerikanca. Ali iskreno uzem, moj Ivane, mi smo zeznuli stvar. Očekivanja od nas... Ja mislim da ste vi zeznuli stvar, da mi ne smete pogrešno. Sigurno ste zeznuli stvar. Ogromna su očekivanja od nas bila, s punim pravom. Nismo mi došli na vlast samo tako što su ljudi onu cedulju bacili u kutiju. Mnogo je više bilo tu ulaganja i očekivanja i vere u nas. Dato nam je punih 12 godina da nešto ozbiljno uradimo. Mi gotovo da ništa nismo uradili, osim tog ukidanja viznog režima, nemamo čime, i tom elementarnom demokratijom, nemamo čime da se pohvali. I onda su ljudi iz protesta glasali za ono koje je bio na suprotnoj strani. A zašto se to dogodilo da niste uspeli? Šta je to što vas je rasturilo, ako mogu sada malo da koristim te ulične izraze, bukvalno rasturilo taj jedan pokret za koji se odmah znalo da će biti teško održati ga koliko je bilo 17 stranaka, lidera u toj koaliciji i tako dalje. Šta mislite da je bio ključni kamen spoticanja? Meni danas i tad mi je izgledalo da su događaji bili veći od nas. Da je 5. oktobar prevazišao naše potencijale, mnogih od nas. I da mnogi nisu razumeli da je to revolucija. I da u revoluciji oni koji stoje na čelu moraju da se ponašaju sasvim drugčije i da preuzmu na sebe najozbiljnije rizike. A onda onaj prvi među nama koji je taj rizik uzeo je to platio glavom i to platio glavom zbog svojih najboljih osobina, ne zbog svojih mana. I posle toga je svima, kako da vam kažem, ostalo ta u glavi, čekaj, ako je Zoran tako prošao, šta će onda da bude meni? I krenuli su kompromisi, jedan, drugi, treći, četvrti, i sve je otišlo u tandariju. Ali osim nas nekoliko, koji nismo čak ni bili međusobno politički povezani, te svesti da je ovo da je to bio prelaman trenutak u istoriji, da ne bude mnogo patetičan i da je na nama da povučemo najhrabrije poteze, a ako to nismo sposobni, da odmah kažemo narodu mi to ne možemo ili mi to ne smemo i da se sklonimo. A mi smo uradili najgoru stvar. Mi smo glumili da smo neka vlast i da ćemo mi nešto da menjamo, a nismo imali hrabrosti da to i učinimo. I otuda su došle razlike među nama, otuda su došle i međusobne optužbe i pad pojedinaca u korupciju. Te korupcija je izraz slabosti čoveka. Jer nije pitanje to što je neko uzeo lovu, nego je pitanje što je time prodao dušu đavolu. To je još Goethe pisao u Faustu, ali mi to, iako smo čitali, nismo o tome razmišljali. I dovoljno je jedna avionska karta i krene ringišpil gde se posle završi tako što vas neko drži u šaci i gotovi ste. I taj Zoranov tragičan kraj je u stvari obeležio, kako bih rekao, svu apsurdnu situaciju u kojoj smo se mi našli. Ja sam se tad bio vratio iz Vašingtona i bio sam smenjen i daleko od centara moći. Ali me to užasno pogodilo, ne samo zato što je jedan čovek koji je tako meni bio blizak, iako nismo bili uvek istomišljenici i drugčiji smo po karakteru, ali kad vam neko tako blizak s kojim ste prošli mnogo što šta u životu na taj način ode, onda to pogodi neočekivano. Neočekivan je bio sam taj strašan događaj, ali i osjećanje koje sam imao me je dotuklo. I znao sam tada je gotovo.
Dotad smo neke nade imali i možda je Zoran još mogao tu da okupi nekoga, da eliminiše druge, da napravi još neki korak napred, zato su ga u krajnjoj liniji ubili, da do toga ne bi ni došlo. I posle toga smo se vratili na staro i to je bilo taljiganje. Boris je opet nešto pokušavao, znajući koje ograničenja ima. Da ne ulazimo sad u sve one zakulisne i mračne priče koje stoje iza toga. Ne moramo, vi ste mi vrlo precizno odgovorili na pitanje. Ali eto, to je moj odgovor. Što niko još do sad nije uradio na to pitanje. Hvala vam. Hvala i vam. Napravićemo kratku pauzu za reklame, nadam se da je to u redu. Naravno. Jer možda ljudi ne mogu da nas vide, ali neki još uvek žele da se reklamiraju kod nas. Hvala vam na tome. Zabavljaće vas Ana Štajduhr, pratit će bend Ana Štajduhr. Vidimo se za nekoliko minuta. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Za istoriju nije potrebna velika pamet. To je bila takva klanica srpskog naroda da smo mogli to da izbegnemo i da se taj rat nikad nije dogodio, mnogo bi nam bolje bilo. I rekao bi čovek da ste skroz po PS-u, a našao sam podatak da ste bili izbačeni iz svih škola u Beogradu. Da, na svedočanstvo napisao zabrana upisa u sve beogradske srednje škole. U suštini, kada bismo sad pitali ove ljude šta treba da radi ambasador, niko ne bi znao šta je njegov posao. Šta je ono reče za istoričara? To isto važi za diplomat. A igramo se i komedije. Neko i ovog jutra misli na vas. Najverovatnije sudski izvršitelj. Tako je! Postoji druga strana vaše karijere, ako mogu tako da kažem, to je vašeg učešća u javnom životu, a to je vaš rad na televiziji, neke emisije koje ste pravili, koje su u to vreme meni bile, recimo, super, mega super. I kasnije, kada sam bio urednik zabavnog programa, hteo sam tako nešto slično da radim, pa malo te ne sam izbacili iz kancelarije. To možda i pokazuje gde smo kao društvo danas u odnosu na to vreme. Pričam o emisiji na BK televiziji u kojoj ste upoznavali Beograđane sa Beogradom i Srbe sa Srbijom. Kako ste došli na tu ideju? Tad je tek osnovana BK televizija i pokojni Tijanić me pozvao i ponudio mi taj koncept. Meni je to bilo izazovno, jer sam ja po prirodi svaštar i razne sam stvari u životu radio i teško me držalo mesto, tako da sam to oberučke prihvatio da vidim da li ja to umem da radim i ispostavilo se da je to nekako kliknulo od početka. I da smo mi to dosta lako radili, da je bila jeftina produkcija, da se to dosta gledalo. I eto, napravio sam više od 100 tih malih petominutnih epizoda, uživao da to radim. Mnogi su me pitali da li ja to učim na pamet, da li imam negde napisano pa mi neko to drži da čitam. Ne, to je sve iz glave rečeno, zato što je 5 minuta televizijskih mnogo više nego to vi znate bolje od mene. 5 minuta na televiziji večnost. Ali eto, ispostavilo se da je taj koncept upalio i eto, radio sam to, boga mi, pune 3 godine i kad su počele one demonstracije 96. onda se meni više nije dopalo kako tome izveštava BK televizija i onda sam se zahvalio i prestao to da radim. Znači, ipak imamo nešto zajedničko. Pa ne bismo ovde bili da nemamo. Ne bismo bili ovde da nemamo, da. Ako ste saglasni, pogledamo insert. Naravno. Našli smo jedan mali komad. Ovo iza nas, tako bar stari kažu, je kamenje Skajmakčalana, gde se odigrala velika bitka na Solunskom frontu u ranu jesen 1916. godine. Kajmakčalan je s geografske tačke gledišta najviša tačka Nidže planine. Planine koja se nalazi između reke Vardara i Ostrovskog jezera na južnim granicama prema Grčkoj. Kajmakčalan je visok 2500 metara. I postao je poznat i legendaran u našoj istoriji kao simbol velike bitke održane u septembru i oktobru 1916. godine. Srpska vojska je odnela konačnu pobedu u Kajmakčalanskoj bici, ali su žrtve i gubici srpske vojske bili strašni. 26 poginulo oficira, blizu 800 poginulih vojnika, više od 3500 ranjenih vojnika i 146 ranjenih oficira.
Na drugoj strani ne zna se koliki su bili gubici protivnika, ali se zna da je zarobljeno preko 1000 Bugara, da je osvojeno mnogo ratnog materijala, više desetina topova. To je bio jedan od velikih uspeha srpske vojske, koji doduše nije ostvario sve ciljeve koji su bili određeni planom, ali je pokazao da srpska vojska ima snage da probije Solunski front i oslobodi svoju zemlju. Što mislite da je glavni razlog zbog čega danas ne samo da televizije nisu spremne da ovo emituju, nego ne postoji niko ko bi pokucao na vrata sa nekim sličnim konceptom i rekao, ej, ja bi da radim ovo, mislim da je dobro, mislim da je korisno? Zavladala je ova petparačka televizija i petparački mediji i sve što je iole ozbiljnije i dokumentovanije. Većinu urednika ili sve urednike koji kontrolišu te medije ne interesuje, jer ovo može samo našem narodu da otvori oči, a oni bi da mu zatvore oči. I sve čine da ga zalude, drogiraju, anesteziraju raznim tim... Za glupe. Da, za glupe tim bljuvotinama koje daju na televiziji, a neku priču o tome kakvu smo tragediju prošli kroz Prvi svetski rat i jako smo pobedili i na to naravno ponosni, od te tragedije se i od tog krvoliptanja se nikada nismo oporavili, izgubili smo jednu četvrtinu stanovništva. Zamislite neku Francusku danas koja izgubi 15 miliona ljudi u jednom ratu. Tako da, kod nas vlada ta slika iz romana Dobrice Ćosića, gde je samo sve ulepšano kao u ovim Bulajićevim partizanskim filmovima. To je bila takva klanica srpskog naroda da smo mogli to da izbegnemo i da se taj rat nikad nije dogodio, mnogo bi nam bolje bilo. Ali dogodio se, nismo mogli da ga izbegnemo, užasno smo izginuli. Ovo je jedna od tih tragičnih priča o stravičnoj pogibiji srpskog vojnika na tim planinama koje danas graniče dve zemlje od kojih nijedna nije Srbija. Nažalost, na sramotu, na nesreću. A inače, u toj bici je poginuo i čuveni vojvoda Vuk, jedini četnik koji ima spomenik u Beogradu, tamo kod hotela Palas. Pa ja molim svakoga od gledalaca koji tu da prođe, da pogleda, digne glavu gore i vidi kakvu uniformu na sebi ima vojvoda Vuk i koje znamenje ima na kapi. Pa će nešto razumeti možda bolje o tome šta su koreni srpskog četništva. Pripremajući se za ovaj intervju, znam već od ranije vaš izdrženi patriotizam i, da kažem, nikad se niste stidili toga što ste Srbi, naprotiv, i trudili ste se da mnoge neke činjenice koje su godinama skrivane u komunizmu izađu na sunce dana, da ih ljudi čuju, vide, da saznaju za to. Ali mi je interesantan podatak, završili ste Pravni fakultet kao jedan od najboljih studenata u generaciji, ako ne i najbolji, nisam... Da, recimo. Da, i onda ste završili istoriju i doktorirali ste istoriju i rekao bi čovek da ste skroz po PS-u, a našao sam podatak da ste bili izbačeni iz svih škola u Beogradu. Da. Kako mislim, ako biste mogli malo da objasnite to? A vi ćete to dobro razumeti, Ivane, jedan deo naših gledalaca. Ja sam odrasao u delu Beograda u kom živim i dan danas, u istoj kući, u istom stanu, koji je u svoje vreme bio prilično žestok i na lošem glavcu, ta čuvena Kosovska u kojoj se mnogo što šta ružnog i lošeg događalo, gde je bilo mnogo droge, mnogo kriminala, mnogo nasilja, i nije moglo drugčije tu da se opstane, nego da jedan klinac kao što sam ja bio, još dobar đak i iz neke ovako porodice finije, dokaže sebe i na ulici. I tako kad sam upisao gimnaziju, da bi se napravio važan, počeo sam ja da se mangupiram i padao sam u sve veće probleme, da bi se to na kraju završilo time što je direktor tadašnji, tada treće Beogradske gimnazije, danas gimnazije Svetog Save, bio istovremeno i predsjednik udruženja direktora srednjih škola, mi na svedočanstvo napisao zabrana upisa u sve Beogradske srednje škole. I rekao mi, doći ćeš ti kod mene na kolenima da me moliš da te upišem u drugi razred. Ja sam rekao da ste dva puta toliki.
I onda odem kod tetke pokojne koja je tad živela u Novom Sadu i tamo završim drugi razred gimnazije. Ni tu se baš nisam mnogo proslavio i onda se vratim, pošto su te zabrane trajale samo po godinu dana, hvala Bogu, vratim se u tadašnju osmu, današnju treću, dakle u Njegoševoj, koja je bila mnogo liberalnija i gde sretnem svoje stare drugove, Srđana Šapera, pokojnog Vladu Divljana, Maju Volk, Draganu Varagić, sve velikani naše javne scene. I tu se malo upristojim, pa treći razred gimnazije nekako završim, osrednje, a onda u četvrtom sam već bio dobar đak i kad sam upisao fakultet, onda sam se odjedan put okrenuo i u normalije upristojio i postao dobar đak, što me kasnije teralo u životu, ali se od mangupluka nisam nikada sasvim odrekao. Tako da teško je odreći se mangupluka. Ja i danas se družim sa istim ljudima s kojima sam se družio onomad, koji su još živi, s kojima formalno nemam ni jednu dodirnu tačku osim 50-godišnjeg prijateljstva i sa tim ljudima mi je uvek najlepše, jer oni me znaju od uvek i kakav sam zaista i koji su mi slabosti i koje su mi vrline i tu u mom kafeu Smaragd kod mog Ganeta u Palmotićevoj ulici, tu ćete uvek da me nađete, to je moj Beograd. Lep lokal. Pitao sam vas ovo zato što uvek kada dolaze ljudi koji imaju o čemu da pričaju i nešto su postigli u životu, a postoje takvi momenti u njihovim biografijama, ja nekako mislim da je važno da to ispričamo zbog nekog klinca sada koga možda hoće da izbaci iz škole i okolina ga ubeđuje da od njega sigurno ništa biti neće nikada. Prosto da zna da to nije tako, da nikada nije kasno da čovjek prokrene svoje životno bolje i da prosto bude pametniji i bolji prema sebi. Ne zbog drugih, nego zbog sebe. Tako da ne gube nadu. Nikad ništa nije izgubljeno. Mene još tad otac u ono doba kad sam imao kosu do ramena jedne uzeo od Berberina tu svog, onu ručnu mašinu za šišanje i dok sam spavao prođe mi kroz sred lobanje i morao sam da se ošišam do glave. Svi su mislili ili Vaške ili da sam došao iz popravnog doma u Kruševcu. Pa da. Ja objašnjam moje čerki da ona ima sreće. Da se danas ne radi ništa od tih starih metoda koje su nekad postojale. Mada nisam siguran. Ali sam uvek voleo da čitam knjige. Pored svega ostaloga, to je bilo, ponavljam još jedan put, to najlepše doba Beograda. Diskoteke, Akvarijus i Cepelin, društvo koje se sve znalo po gradu. Dobra muzika, vrhunske predstave. Vrhunski filmovi. Tad je Beograd bio to što jeste. Većine tih ljudi nema. Skoro sam sleo Firčija u Novom Sadu, mi se znamo 100 godina i onda smo na suvu, s kiselu vodu do 4 ujutru pominjali i ljude i događaje i trenutke i onako baš je bilo emocionalno jer to je to što Beograd zaslužuje da bude. Još ima nekih od tih ljudi. Gile sad slavi 40 godina orgazma i Alal Muvera, on je jedan od tih veterana. Simbola ovog grada, pa eto i njega da pomenu. I Cane. I Cane, naravno, njega reži viđam, ali svakako legenda, to, ta pesma koju su oni napravili, Mir, brate, mir, to je prevazišlo i vreme i događaje i prešlo u jednu sudbinsku pesmu koju ja i danas kad čujem, ja se naježim. Meni značajna Bajagina, što ne može niko, možeš ti. Skoro je izvodio na koncertu u Sava centru, dugo je nisam čuo da izvodi. Baš me onako dirnula, bila je himna onih protesta u to vreme i bilo je lepo čuti je opet. Ima Bajaga još jedan stih koji je meni ostao za sva vremena. Sve više varvara i sve manje Rimljana. Da, sve manje Rimljana, da. A mi mu dođemo, Ivane, kao neki Rimljani. Da, nažalost. Vi Patricije, ja plebejac. Nisam baš o to sigurno. Ali nek budu. Htio sam da vas pitam nešto o studiranju istorije. Primetio sam kod istoričara jednu interesantnu stvar. Poznajem 3-4 ljudi, 2 koji su završili, 2 koji su upisali pa nisu nikada završili, ali ono što je karakteristično za istoričare to je da imaju veoma izraženu patriotsku crtu i da među njima
ne znam, uglavnom su ljudi koji su baš onako prosrpski orijentisani i taj deo srpske istorije uvek se trude da javno iznose svesni tog nekog zločina koji je učinjen nad srpskom istorijom u doba komunizma pre svega. Pa jeste, ima među istoričarima mnogo nacoša i većinom preteruju tome. Ima i ovih drugih, pa i oni preteruju. I negde sredina je verovatno najrealnija. Jednom sam napisao, pa sebe da citiram, jer nekako posle tolikih godina bavljanja istorijom shvatio sam da bi ja ipak trebalo nešto da napišem o toj disciplini kojom sam se celog života bavio, to nekako čaršijski red. I to moje slovo o sobstvenom doživljaju istorije počinje rečenicom za istoriju nije potrebna velika pamet. Ja sam to pisao sebi, ali mnogi moje kolegi su se našli uvređeni. Jer sam rekli kao što si ovo napisao, sam ti bilo. Jer zaista za istoriju treba dobra memorija. Za teorijsku fiziku treba velika pamet. Istoričari bar mogu da budu talentovani, ali baš da za to treba ne znam kakav kliker preterivanje. Zato sam ja izabrao time da se bavim. Da, reče čovjek koji je tako završio pravni fakultet. Pitao sam vas ovo zato što vaš prvi neki kao politički angažman, ako se ne varam, bio je u okviru DSS-a, je li tako? Da. Prva stranka s kojom ste... Prva stranka u kojoj sam stupio uopšte u životu je bila DSS na poziv Vojislava Koštunice, verovali ili ne. Ja sam se tad vratio iz Amerike gde sam bio... Vi ste bili tada jedini, ako se ne varam, jedini član koji nije iz Demokratske stranke došao. Tako je, tako je. A da sam osnivač. A da ste osnivač. Da. Vratio sam se bio iz Amerike, tamo sam bio gostujući profesor i kad je organizovan depos, ja rekao, ovo ne može prođe bez mene, a već sam bio potpisao ugovor još na godinu dana i lova, bila dobra ruku na srcu i ona Santa Barbara, veoma lepo mesto za život, ali đavo mi nije dao mira i ja raskinem taj ugovor, završim školsku godinu, spakujem se i dođem na Vidovdanski sabor i tu upoznam Koštunicu i još neke ljude koji su tad rešili da se ocepljuju od Demokratske stranke, a prave DSS i oni me pozovu i tako ja pristupim DSS-u od prvog dana, 26. jula 1992. To se nije dobro završilo? Nismo dugo ostali zajedno, razišli smo se u vrlo prijateljskom duhu. Nismo se slagali oko nekoliko tada bitnih tema. Ja sam mislio da se DSS nije dobro držao u onom hapšenju i prebijanju Vuka i Dane i one tuče ispred Narodne skupštine da su učestvovali klinci DSS-a. Ja sam mislio da mi tu treba da nastupimo mnogo otresitije i hrabrije. A ili to kasnije i bilo glavno obeleži te stranke da je uvek falilo malo... Malo metiljava, da. Malo metiljava. Ali naši ozbiljni problemi u odnosu između Koštunice i mene krenuli su tek od posle 5. oktobra. Čak do 5. oktobra se on najviše oslanjao na mene i u mene imao najviše poverenja od svih u DOS-u. Ja sam čak jedno vreme bio transmisija između DOS-a i Koštunice kad on više nije dolazio na sastanke. Ali onda se nešto dogodilo, da ne ulazimo sad šta i kako, gde smo se on i ja razmimoišli. Ja od svoga nisam hteo da odstupim po cenu da budem opozvan iz Vašingtona. Što se i desilo? Što se i desilo, naravno. I to što sam uradio, sam znao da ću da budem opozvan ako kontrira... Šta je bio glavni razlog? Formalan razlog, nećete verovati, formalan razlog je to što sam primio srpskog patrijarha u prostoriji ambasade i dozvolio da se održi služba Božija pod krovom ovih nekrsta koji su je svojevremeno sazidali. Iako je Koštunica bio predsednik, to je formalno. Šta je tačno tu prekršaj, to mi nije jasno, pošto mislim... Razdvojena crkva od države, ja sam dobio od ministarstva jednu depešu, jednu instrukciju koja mi je rečeno da to ne smem da radim. Ja sam im odgovorio da je to najstarija stolica koju mi kao narod imamo i da ako dolazi patrijarh u ambasadu, on mora da služi, ne možemo on i ja da pijemo kafu i ne znam da ćaskamo. Pritom znajući da će to diplomatski biti pun pogodak i da će doći svi i da to može vrlo korisno da se iskoristi. I oni su to onda uzeli kao povod da me smene. Suština je bila u razlikama u pogledima između Koštunice i mene. On je već počeo tada da zastupa
po mom mišljenju i tadašnjem i današnjem politiku koja je u osnovi bila Miloševićeva i loše se provodio zbog toga. Ja sam mislio da mi treba da vodimo drugačiju politiku. Otišao sam kod njega pred odlazak u Vašington da se o tome dogovorimo, da znam šta ja tamo radim. On je bio neverovatno predusretljiv i pun srdačnosti, a onda kako sam došao tamo, krenuo on i njegovi ljudi da me sapliću i to se naravno završilo mojim opozit. Samo što sam mu na kraju, kad smo se videli, rekao, sanjaćeš me u košmarnim snovi. I mislim da ste dodali neku psovku, ali to sad nije bitno. Čuo sam razne priče. Pa da ne ulazim u detalje. Kako ćemo drugčije mi? Mora se završiti psovkom, normalno to je okej. Pa kako? Da bi bilo košar. Pomeni mu majku. Radovane, pomeni mu majku. Majku. Našto negde vašu izjavu da Ministarstvo spoljnih poslova rade ljudi koji mrze Srbiju. Ta izjava pretpostavljam da iz tog perioda. I kasnije? I izberno sam isto to govorio. Da, kako to izgledalo kad ste se vratili u diplomatiju, isti ljudi su ostali u ministarstvu, vi ste se pojavili sada kao ambasador ponovo. Kad su me videli kao vampir, avet, došao sa onog sveta, mi ga saranili, sve zamolimo krstaču, on se vratio. Da je konsternacija bila u ministarstvu, nikad me tamo nisu trpeli. Ja sam za njih bio strano telo, isto koliko i oni za mene. Tako da, to nikad nismo mogli da se sporazumemo. A i nije vas ova nova vlast odmah smenila? Nije me odmah smenila, bio sam im nešto potreban. Trebalo je da se završe pregovori oko onog predsedavanja OEPS-om. Ja sam to do tad vodio, zato što tadašnji ambasador prije OEPS-u nije bio ni za šta i nasleđen iz Miloševićevog vremena, a to je predsedavanje bilo rađeno zajedno sa Švajcarcima. Pa sam ja onda ostao još godinu dana da to završim, ali su mi za tih godinu dana pakao života napravili. Pritom sam imao i neke zdravstvene probleme. Nije ni bitno. U svakom slučaju završio sam to. Srbija je dobila predsjedavanje OEPS-om i vratio sam se iz Berna za razliku iz Vašingtona obavljena posla. I onaj posao sa Dikom Martijem i izveštaj Saveta Evrope o žutoj kući i ovo predsjedavanje OEPS-om, pa sam mogao sebi da kažem nisam baš džabe išao da arčim pare ovog naroda po Bernu i da živim na grbači poreskih obveznika. Ipak sam nešto tamo, koliko toliko uradio. Pozicija ambasadora je meni fascinantna zato što spada u jedno od tih zanimanja o kojima niko ništa ne zna. U suštini, kada bismo sad pitali ove ljude šta treba da radi ambasador, niko ne bi znao šta je njegov posao. Šta je ono reče za istoričar? To isto važi za diplomat. Diplomata treba od svega da zna pomalo, da bude komunikativan i snalažljiv i da dobro govori strane jezike i da ume da se ponaša. Preterano znanje, knjiško znanje, može samo da ga optereti. Jer čim krenete mnogo da razmišljate o onome što znate, o pojedinoj zemlji, odnosima, problemu, samo ćete da uđete u toliku komplikaciju da nećete znati šta treba da kažete ili kako da postupite. Možda čak i uplašite sagovornika koji možda ne zna toliko. Apsolutno. Tako da, veština ophođenja je možda najvažnija, pored jezika koji su sredstvo, jezik nije cilj, nego sredstvo, je ophođenje, dakle, da osetite u kakvoj se sredini nalazite. Primera radi. Vašington je sredina u kojoj ako vas ima u medijima, ima vas svuda. I ako prodrete u mediji, zvaće vas svi i postaćete relevantan činilac. U Švajcarskoj je potpuno obratno. Ako vas bude u medijima, više niko s vama neće da razgovara, jer vi ste čovek koji ide javno i trtlja što ne treba. Dakle, potpuno je različito. Vašington je bio moja sredina, ja umem s medijima, znao sam ljude i za mene je to i za to kratko vreme bilo prilično u tom pogledu uspešno, pa sam tamo i napravio neko ime zahvaljujući tom. Je li istina da ste imali 5 privatnih susreta sa predsednikom Bushom? Da, desilo se tako da se tu nešto podudarilo. Njega je iznenadilo to kakav, da sam ja živeo u Americi, da nemam akcena, da se razumem u američki fudbal i bejsbol. I tako smo počeli tu komunikaciju. On je jedan prostodušan čovek, nepretenciozan, prostodušan, neopterećen knjiškim znanjem, rekao bi Slobodan Jovanović, ali čovek vrlo prijemčiv i, kako da vam kažem, otvorenog uma. Clinton je možda bio obrazovaniji od njega, ali je zatvorenog uma, prepun predrasuda. Bush je takav kakav je, ali do njega možete da doprete.
I tako smo on i ja prvi put kad sam otišao kod njega da predam ova akreditivna pisma, već je bilo, videlo se da tu imam, što bi ovi moji rekli, imam prolaz. I ostao sam kod njega 20 minuta i siti smo se ispričali. I onda mi je on rekao, kad god vam nešto treba da znate, moja vrata su vam otvorena, pa pošto je meni trebalo, ja mal, pa kuc na vrata i tako za 8 meseci 5 puta. Bravo, to je, mislim, danas nezamislivo za nekog našeg diplomata, ja bih rekao. Pa malo sam, kažem, imao i sreće. Dogodilo se tako da u State Departmentu sa dolaskom nove administracije i Colina Powella, treći čovek se ispostavi da je bio moj student dok sam bio asistent u Santa Barbari, pa vam i to pomogne. Dakle, mora čovek, kao i u svemu, malo da ga hoće i karta i onda može da se napravi neki rezultat i kad nemate ni pare, ni medije, ni ne znam, ni lobije, ni sve ovo o čemu se ovde govori, to je sve čista mistifikacija. Mnogo što može da se postigne u liku koliko je čovek uporan i ukoliko zna šta hoće. I ukoliko državu predstavljaju najbolji njeni sinovi. Tako je isto bilo i sa Dikom Mačićem. Pominjali ste to knjiško znanje i koliko je ono nekada saveznik ili ne. I mislim da je dobar trenutak da ispričate jednu anegdotu koju ja znam, a to je kada ste parafrazirali govor gospodina Kinga na mitingu, da li je bilo Čačak, Jagodina, šta je, ne znam. Jagodina je bila, da, to je 99. Zaređali smo miting je po dva dnevno posle bombardovanja i stignemo do Jagodine i sad ponavlja čovjek isti govor 100 puta i već mu ono blam da stalno govori isto. I ja kao, ajde, šta da prvo onom autobusu razmišljam, šta da promenim i setim se to govora Martina Luthera Kinga, I had a dream. I prevedem ga na srpski, sanjao sam jedan san, da će Srbija i sad bla, bla, bla. I kad je došao red na mene, ono prepuno naroda, to je mali trg taj u Jagodini, mala bina, tiskaju se ljudi okolo. Ja vidim, još pre nego što sam ja došao na red, baba i deda, deda sa šajkačom, baba sa maramom, tu u samu binu stoje. I ja uzmem mikrofon i krenem, sanjao sam jedan san i čujem babu kako kaže dedi, jadan ovaj, ovom se prečinjava. I tu shvatim da u Srbiji to metafore, to slikovito, ne, samo u grudnu metu. Direktno u glavu. To je to. Bavite se pisanjem, kako napreduje roman o Trockom, to sam čuo da je... Roman o Trockom je gotov i predat izdavaču i uživao sam da ga pišem zato što sam hteo da napišem roman Sebi u inat. Hteo sam da napišem roman o čoveku koji je moj neistomišljenik, ali koji to zaslužuje i koji je intelektualno bio za grudi iznad svih drugih sovjetskih revolucionara. I ta me tema kopkala još od studija u Americi kad sam prvi put počeo da čitam njegove knjige i njegove memoare. I na kraju sam o njemu napisao roman, to je u stvari istorija, to je pravi Trocki. Nisam ga ja ništa menjao, malo sam samo dramatizovao, dao jednu pripovedačku crtu u tom pisaniju, ali sam hteo da dokažem sebi da mogu da napišem knjigu o nekome ko je moj neistomišljenik, s čovekom s kojim se ne slažem ni u jednoj jedinoj tački. Sušta suprotnost. A da pritom niti da mu sudim, niti da morališem, niti da iznosim svoje mišljenje i da, kažem, napišem nešto sebi u inat. Jer kad ne mogu drugi da mi doakaju, da doakam ja sam sebi. Za kraj, bilo bi glupo da vas ne pitam, da nam date neki savjet. Bavili ste se ozbiljno politikom, ozbiljno diplomatijom, ozbiljno ste intelektualac, rođeni ste u ovom gradu i to niste prvi u svoje porodice koji je rođen ovde. Da date neki savjet ovom narodu kako da se postavi i u smislu politike, ali pre svega u smislu života. Teško pitanje. Bio je jedan francuski revolucionar, kad ne znate kako da odgovorite, vi citirajte. Bio je jedan... Ako ste dovoljno pročitali. Čuveni francuski revolucionar koji je učestvovao u svim revolucijama od 1789. do 1848. Zvao se Abbé Sieyès. Otac Sieyès bio je formalno katolički frater. Posle svih tih događaja u kojima je učestvovao, a imao je vrlo bitnu ulogu, mnogo bitniju od mene, pitali su ga, oče Sieyès, šta imate da poručite sa tim ogromnim iskustvom koje sobom nosite? A on je odgovorio, je vécu, živeo sam.
Onda žive, da žive. Naravno. To je poruka. Naravno. Milane, mnogo vam hvala što ste bili moj gost. Hvala vama na pozivu, bilo mi osobito zadovoljstvo. Meni je bilo veliko zadovoljstvo. Dugo sam želeo da uradim ovaj razgovor i drago mi je da sam to konačno uspeo. Želim vam pre svega dobro zdravlje, da se smijete svaki dan i da popijemo neko piće tamo u Palmotićevoj kad se ukaže prilika. Da će Bog. Ako me primite za sto. Sa velikim zadovoljstvom. Da će Bog. Izvolite se. Hvala vam najviše. Dakle, dame i gospodo, živite. I ako je moguće, živite u smeh. Dolaze nam komičari za 3 sekunde. Dobro, sa nama su komičari. Nikola Silić će biti četvrti večeras. Standardna ekipa, Điđa, Periša i Bane, njih znate. Igraćemo igru rečenica ili reči, ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unosi mikrofon! Hvala, Žeks. Momci, predlažem da igramo motivacionu poruku koja je pošla po zlu. Dakle, motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Evo, ako hoćete, ja ću prvo da vam dam primjer, pa da vidite gde smo. Može? Život je kratak, ali je spisak čedinih glasača kraći. Taj neki. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Neko i ovog jutra misli na vas. Najverovatnije sudski izvršitelj. Tako je! Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Sve što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Ne izgledaš baš najbolje, Perišiću. Pozitivan stav je kao savršena šoljica kafe. Uvek mi se sere od toga. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Jedan čovek sa hrabrošću čini većinu, preciznije 55% bez SPS-a. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Jednom prilikom je Gandhi rekao, jebite, ovo ima pištolj. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Umro je Kirk Douglas, a čemu se ti nadaš? Neuspeh je samo izgovor da se proba ponovo. Ovaj put probaj sa dva Cialisa. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Svako ko vas je ikada upoznao ima neko mišljenje o vama. A oni koji sa vama više ne govore, oni su u pravu. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Nijedan stvar nije... Izvinjavam se. Nijedan san nije neostvariv. Eto, na primjer, ovaj moj sa vibratorom i karakulovcama. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Dnevno više puta ponavljaj sebi, ja to mogu. Osim ako mucaš, onda ako izgovoriš jednom, okej je. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Eleonora Roosevelt. Budućnost pripada onima koji veruju u lepotu svojih snova. Dragica Nikolić, mesim kolače i torte za slavu. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Ostavi cigarete danas, a rak dobi na neki drugi način. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Daj sve od sebe, a ako to ne možeš, dovoljno i 3%. Kaže se 3%. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Sve uvek deluje nemoguće dok to ne uradite. A kad uradite, onda je... Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Idemo, gospodo. Uvek ima mesta na vrhu, ako znaš na šta mislim. Motivacijona poruka koja je pošla po zlu. Sve uvek deluje nemoguće. Dobro, ja bih ovde završio. Ako je to okej. Bože. Igra je gotova i sada je neophodno da Bane iznese mikrofon i zato sada Željko Mitrović iznosi mikrofon. Dobro, gospodo, znaš šta? Mnogo mi je teško zato što
Realno, ja ne bih zaposlio Željka Mitrovića ni da mi iznosi mikrofon. Tako da, i onda mi je, ali dobro, ali za potrebe ove emisije možemo malo se našalimo. Pričali smo u večerašnjoj epizodi mnogo o zlatnim vremenima Beograda i uopšte o zlatnim vremenima srpskog mentalnog sklopa. Negde smo došli do zaključka da je to bilo 80-ih i zbog toga bend Dane Štajdohr večeras svira muziku 80-ih. Ostanite uz nas i pogledajte kako će vas dobro zabaviti Ana Štajdohr i koliko će dobro svirati bend Dane Štajdohr. Došli smo do kraja još jedne epizode. Ne znam da li znate, da li ste čuli. Mi ponovo radimo i ponedeljkom i petkom. Tako da vas pozivam da vikend provedete lepo, možda bude i dobro vreme, nikad se ne zna. Pojedite neko pečenje jer Perišić ne sme zbog začepljenja karotide. Radujte se sa svojima, volite svoju porodicu, neka oni vole vas, trudite se da poštujete druge ljude i nekako da vam život prolazi u radosti i veselju. A za to ćemo se pobrinuti mi već u ponedeljak u 22 na Novoj 4 po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Lako nas, prijatno!